da utrne ovo svetlo koje jako bije. Dobro. Sledeći, ja mislim, takođe uvaženi gost, a pre svega sjajan vokalni solista, pevač, singer, nazovite kako god hoćete. Njegovo ime je Mile Vuletić, možda poznati kao Mile Šef. Oni koji su imali prilike da se bave novčanim transakcijama u Vršačkoj banci, znaju o čemu se radi i o kome se radi. Ili bolje rečeno o kome se radi. Mile, dobroveče, Mile, kako je? Dobroveče tebi, dobroveče svima, baš mi je drago što smo se okupili u ovako velikom broju i to je samo još jedna potvrda da će ovo veče biti uspešno. Naravno, nema razloga da ne bude tako i zaista ovoliki auditorijum zaslužuje da se ode desi one prave stvari, da potečemo pravi fluid koji je neophodan na jednom rock koncertu. Mile, ja ti prepuštam naravno mesto, odnosno vodeći... Pa sam posle Almana, ja mu dođem... Rekao sam.
Thank you.